Mislim da celu raspravu treba da počnemo odgovorom na jedno važno pitanje. U šta verujemo? U laž ili u istinu? Bez tog odgovora nećemo na kraju znati ni za šta smo tačno sposobni, koliko možemo, gde su granice i naše zemlje i naših snova, baš kao i naše stvarnosti. Gde je Kosovo, gde je Metohija, ko njima upravlja, gde smo mi Srbi na Kosovu i Metohiji? Možemo li mi koje su zbog Kosova protivpravno bombardovali, ubijali našu decu, izvršili agresiju, da računamo na međunarodno pravo i pravdu? Ko su nam prijatelji i da li imamo pravo na neprijateljstvo sa onima od kojih u velikoj meri zavisi naša budućnost? Da li smo sebi prijatelji ako odbijamo da se suočimo sa istinom? Jedini argument kada govorimo o međunarodnom pravu, jedini ozbiljan argument koji su Albanci potezali na svakom našem sastanku, koji imate u svakoj našoj službenoj beleški, ne u predstavi za televiziju, ne u svojim govorima u Savetu bezbednosti, je savetodavno mišljenje Međunarodnog suda pravde. Na svakom razgovoru po 10 puta ponovljeno. Zato što je neko tada razmišljao o sebi, o svojim političkim poenima, o slikanju na televiziji, a ne o interesima Republike Srbije i o interesima našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Ne nastavljajući taj sled gubitaka svega, uspeli smo da podignemo ugled Srbije u međunarodnoj zajednici i da vratimo Kosovo i Metohiju, koja je za njih bila završena stvar na 100, da se ponovo o tome priča. Ne sa velikim šansama za nas, ne sa time da sa sigurnošću mogu da vam kažem da ćemo nešto dobijemo, već vam kažem da možemo da tražimo i da se još ponešto pitamo i da se i dalje borimo. A 2008. i 2010. već sve bilo završeno. Sve je bilo gotovo. E zato smo to radili.